deo koji... Znači, ovo je vaše. Da. Slačionice, džaci. Slačionice, džaci nema. A ovo je sve postavljeno? Sve je postavljeno i sve to prekjuče radio. Sve to bilo toplo. Sad je prazno. Hladno kao led. Ljudi su morali juče da se... Idemo dalje. Prvo smo jedan dan punili. Idemo dalje. A šta je ovde? To je sportska kala. Ma znam ja, nego šta se događa. Evo, ovo je... Sad se onaj u pripremi da se radi. Ali mi imamo direktno, pošto je sve razvojeno, vod poseban. Jer se sad ovo vodi pod vašom kontrolom? Tako hala. Tražili da bude razdeljeno. Znači, naš vod je završen, pušten. Evo sad, hala se radi, bio je... A ovo je vaš vod? Da. Završeno? Završeno, sve pušteno, probano. I a nikad... ovo je trebalo da bude džaci da koriste? Da. Ajmo, povedite me dalje, da ne bude, sam sam došao. Dobro. Miriše na novo. Sve je to mirisalo na kopu pre neki dan na farbu. Evo. Sve je razvedeno. Sve je čisto. Sve je razvedeno. Odavno sam dolazio ovde. Kad se igrala košarka. Nemamo grede, nemamo ni struju. Nemate struju, da. Da, da. A ovde vi zaključavate? Ja sve zaključavam. Tu. Tu je zid. Evo, hodnik. Dokle je vaša linija? Do ovog zida gore. A, vi ste se ogradili. Mm-hmm. Jel plaćate zakup ili je to vaš? To, eno struje koji niti ima, eno struje koji se vidi, nema kako niti ima. Šta? Kod njih ima struje tamo u Pelebušu. Kod njih ima struje, a oni tamo ulaze? Da, oni tamo ulaze. Ovde nema struje? Nema, evo, rezučionica. Učionice sređene, očišćene. Sve to ovde, ovde su produkte bile velike, to smo sve sanirali da što pre okrećeno, završeno. Imali li neka kreda? Kreda, ne koristimo kreda, se nađemo. Možda su sad preletava. Teo sam da napišem. Nema grejanja. I struje. Dobro. Idemo dalje. Gde ste vi? Alo? Izgubio sam vas. To je nastavničko. Ajde dođite, ne smem bez vas. Diplome, zahvalnice. Evo je učionica. Učionica. Nema za baksuz ni jedna kreda. Kompjuteri, šta je ovo? Bravo! Bravo! Gde ste? Koji dan je datum? 24. Nema grejanja i struje. Evo, neka, dajte da se potpišu, da kad budu me prijavljivali da znaju, da znaju da sam ja. Evo, 24.